Kako kaže krava? Ma. Bra. Mu. A kako kaže konj? I kako još? A kako hoda konj? Bravo. A kako kaže pile? A kako kaže koka? A kako kaže pas? La, la, la. A kako kaže maca? Mijau. A kako kaže miš? Ciu, ciu, da. A kako kaže majmun? Si zaboravio. Kako kaže majmun? Kako? Nisam te čula dobro. Kako kaže majmun? Bravo. A, kako si ti rekao halo? Halo. A, kako si vikao zvonu? Nono. Nono. A kako si vikao baku? Babu. Babi. A kako si vikao mamu? Kako si vikao mamu? Što je sad to? Kako si vikao mamu? Mami. A kako si vikao bebu? Bibi. A šta imaš tu unutra? Šta je to unutra? Auta. Auta stoje tu. A di su ti autići sad? Di su auti? Tamo. Hoćeš spremi tu kofer. Ajde. Filipe, hoćeš reći papa? Ćao, kak si rekao? Ćao.